Svetski dan srca, Centar za prevencije svake godine obeležava pod različitim sloganima. Ove godine je slogan Ojačajte svoje srce. Zašto? Pa zato što se akcenat stavlja na smanjenje faktora rizika, a to su znači neprimerena ishrana, fizička neaktivnost, pušenje i taj nezdravi stil života koji naši sugrađani vode. Mi smo ovaj dan izabrali da izađemo ovde na trgu, da sa našim sugrađanima razgovaramo o tome, da delimo savete, edukativne materijale, zatim nivo šećera u krvi i kao i znači merenje krvnog pritiska. Svetska zdravstvena organizacija je dala neke podatke koji su zabrinjavajući, da je sve više obolelih od bolesti srca i krvnih sudova, da se čak 80% smrtnih ishoda može sprečiti znači prevencijom i ovim, znači ovim dana što mi smo ovde sa našim ljudima da govorimo o tim njihovim zdravim stilovima života. Velika je zainteresovanost, evo već možete i da snimite koliko su ljudi zainteresovani za svoje zdravlje i sve ono što pitaju danas će dobiti odgovore, jer Centar za prevenciju osim ove akcije Doma zdravlja u Pirotu organizovao je i predavanja po selima, takođe na temu Ojačajte svoje srce.